Cigare, alkohol i mesne prerađevine. Ne zna se šta je gore jer je od skoro verovatno i meso kancerogeno. Samo 50 grama paštete, kobasice, slanine ili suvog mesa dnevno povećava šansu od raka debelog creva za 18%. Tako bar kaže Svetska zdravstvena organizacija, ali Srbi se sa tim ne slažu. Kupujem sve. Ja sam, mislim da vam kažem iskreno, mi imamo naše suvo meso, ali nemam čajnu kobasicu. Kupujem, jedem, jede i moje dete. Ovo što mi kao nešto sada reagujemo po preporuci Svetske zdravstvene organizacije, to je, mislim, smejurija, pošto siguran sam da je Srbija zdravija mnogo i od zapadne Evrope, od Kanade i Amerike sigurno. Nije tu kraj spisku opasnih namirnica. Konzumiranje crvenog mesa također od skoro ostavlja posljedice. I dok Svetska zdravstvena organizacija eksperimentiše i maše dokazima, proizvođači mesa u Srbiji oštro se protive njihovom stavu i rezultatima. Ljudi kupuju normalno, oni koji su normalni, koji ne podležu marketingu i kojekakvim nebulozama koje se prosipaju i gde će nam u glavu utuviti i ono što valja da ne valja i ono što ne valja da valja, tako se mi primamo na sve. Prodaja je i onako išla malo slabije, znači nije nešto značajno opala i onako je u zadnje vreme slabije. To je sve domaća piletina, naša odavde domaća. I što se Srba tiče, sve dok je para, bit će i slaninice i suvog mesa na trpezi. Ipak mi ne odustajemo tek tako, pa čak i kada se pojave zastrašujući podaci Svetske zdravstvene organizacije. Arsenik, plutonijum i mesne prerađevine. Sada je to sve u istom rangu kada je u pitanju opasnost po zdravlje ljudi. Kako je krenulo, čini se da ćemo kroz koju godinu svi jesti samo voće i povrće. Naravno, ako za to budemo imali para. Jelena Milevski, Moja televizija.